Ne mogu naći neku normalnu, sunce ti jebem, nego odron do odrona. Odron do odrona. Imam skenere, senzore, imam za odrone. Tražite. Upalio senzore za najveće odrone ovdje. Maja Marinković nije zmija. Maja Marinković je klasični terorista. Ona nije zmija, ona zmija je za nju mala beba. Ona je ona opasana s bombom već ono pred kraj. Ali malo će ona promozgati, ima ona vremena da promozge i tu zmiju. Znači ima tajnu poruku. Bolje da povedu računa. Može ona na 100 uglova, sad ni ja ni sam ne znam kako da ti protumačim najbolje to. Ali znaš kako, najbolje ćeš... Stan svoj, kuću, obezbeđenja po svim segmentima. Što ću ti ja onda? 25 godina, lepa, zgodna mlada. I bolesna. I bolesna, tačno. Ja sam taj kome je uvijek tako suđeno i možeš mu jebat mamu. Mene može izmjeriti sa Šublerom, meni će donesi sutra malo. Ja mislio to sad tu da probam odmah da vidim. Da ako ne valja da znate i vi i ja da se to... Joj, majko moja mila, joj, majko moja. Meni, ja kad budem umro, meni će ljes mal biti. Ili neki kurac će biti, ili će pop umrijeti zajedno sa mnom. Sahrane neće biti, neki kurac će se desiti. Mogu malo da smanjiš to vino? Mogao bih da se ubijem. Nije život stavit dve kobasice, dva čevapa na obrve, zalizat kosu, obić, obuć, ovo... Nije život ni... Aj ti, ko je bolesnice dve. Aj maši, maši. Joj, jebo vam pasmat. Thank you.